znate da se ne predstavljam. Znam. Pao. Vi me znate. Pao. Pao. Kažu ljudi, idem u sve ulice u Dobrodolsku, neću da doći. Neće. Evo. Viš koju ulicu imamo dobro? A? Viš koju ulicu imamo dobro? A ovo je strašno. Pa strašno. Kad je to asfaltirano? To je još 90 i neke. Ma koje 90 i neke? Jeste. Ranije. 80, između 80 i 90. Ko je bio tad? Na vlasti. A? Pa bio je mesni samodoprinos, inače ništa od vlasti. Je li tako? Pa da, mesni samodoprinos je bio za proširenje ulice i za asfaltiranje ulice. Celo naselje učestvovalo. A to je naselje... Jer su rušeni dole u glavnoj ulici, su rušeni i potporni zidovi i sve. Radila je još Južna Morava kad je rađen tunel. Oni su rušili, Progres je, opština je davala betone za potporne zidove. Ko je bio gazda tad? Gde? U opštinu? Pa ja ne pamtim ko je bio gazda. Ne bi znao ko je bio. Ali to je stara vlast. A? Nije aktuelna, stara vlast. Ma dobro, davno je bilo. Pa davno. Da. Tako da. I dok, to je sve Dobrodolsko, ovi kraci svuda. Sve. Sve to Dobrodolsko. Pa kako? I skroz tamo prema Đerma. Sve do Đerma? Da, od ulaza, od trafo stanice, pa na tamo, skroz, tamo silazi u Đerma. Pa vi ste najduže ulica u gradu. Pa mi smo i najviše. A? Najviše smo brojčano Dobrodolci. Jel da? A Dobrodolska zato što ste Dobrodolci? Pa, ovaj krak do, tamo do one rovine, 80% su Dobrodolci, da ne kažem 90%. A u čemu je tajna? Zbog čega baš tu? Pa tu, jedan drugog vuče. Familijarno. Jel tako? Pa da. Znači, vi ste tu svojta, kako se kaže. Sve je to svojina. Evo, ovaj naš krak samo ima jedan koji nije Dobrodolac. I on je došao po bazu. Aha, kažete mi sve drugo, struja, voda, telefon. Vodu su rešili, aktualna vlast je rešila, ne mogu da kažem da nije. Dobro. Dobili smo sa višeg bazena, tako da sad nema problema sa vodom. Ali sa ulicama, bit će danas da promene krak vodovodni, pa će da zakrpimo ulicu. I to ide u nedogled. A tu je prošla voda? Jeste. Krak, evo, vidiš. Visinski krak je do ovde došao, ispod mene. Aha. A naniže je stari krak ostao. Jer imali smo ranije problema sa vodom, pa su to regulisali. Ne mogu da kažem da nisam. Svetiljke? Svetiljke rade. Rade? Rade. A su menjali ove nove? Jesu. Pa kamo ih? Ta nije. Kod vas nema? Ali uglavnom, ta funkcioniše, svetlo funkcioniše svuda, to ne mogu da kažem. Kanalizacija? Radi. Radi? Radi, to radi. Plaćate sve? Uredno. Sve? Komunalije? Sve mora. Za komunalije mora da imamo, za drugo. Ali ovo? Ovo je katastrofa. Ovo je katastrofa. U, kako su me nagrubili neki vaši. Pa dobro. Ajde pa, une, dođe vamo, dođe vamo. Pa ne, narode, jer da kažem ovde u ulici, jedan, dva... Trenutno su tri preduzetnika, gde im stalno doturaju materijal. Ljudi pokršiše vod. Tri. Dobro, Dragan. Dragan je otišao u penziju i on je zatvorio. Tri su. Dobro, samodoprinosa više nema, ali ako bi rekli ponovo samodoprinosa. Pa bolji samodoprinos da rešimo ovo nego ja pokršim auto. Pogledaj kolika je rupa i ja kad uđem autom, šta se dešava? Odošu i spono i sve. Dobro, a recite mi kako zimi je, man? Pa zimi to popuni sneg pa ide. Ali klizavo? Pa, organizujemo se, mada sin radi kod privatnike i čim ide na čišćenje snega, on prođe. Vozilo mi očisti, ali ovo popune rupe, pa je mnogo bolje zimi nego leti. Ha, dobro, što si. Pa, dobro. I dok ovo ide? Pa vi ste u Brdo gore, a? Gore je kraj ulice. I to Brdo gore? To Brdo više nema, to je kraj... To je Brdo? Kako ga zovete? O, dok, znam. Dobro. Snabdevate se drva, sve okej. Okay. Drva iz sobstvenih izvora. Bravo. A to ste rušili nešto? To je iz Dragoša. To je ruševina. A iz Dragoša? Pa to što ruši sad. Dobrodolci, imali, idete li u selo? Idemo. Imali nešto tamo? Pa. Koliko je... Polako to oživljava. A, jel da? To oživljava. Ja sam prodao, u stvari nisam ja, nego Ćala je prodao kuću koju smo imali. Sin sad hoće da se vrati, kupio je kuću gore. To je, a put? Put. Put kažu da je projekat urađen, da treba da se revitalizuje, što bi rekli naši. A da li će biti ili neće, mada je ova aktualna situacija malo i ona zaustavlja. Da, gde ste radili? Ko ja? Aha. Ja i dalje radim. Radio sam u Tigru, pa sam izašao,
Sad sam u Arhibel. Sad ste? U Arhibel. A u Arhibel? Pa. Kod ovoga, kako Bate se zove? Bate Bošković. Da. Ne kod Bate, kod Miloša Boškovića. Aha, da. Dobro. Ko igra košarku? Unuci. Unuci? Pa da. Da su živi i zdravi. Mora. Dobro. Deci mora da se priušti nešto. Supruga pomaže. Najveći problem je sad tu ulica. Kažite. Najveći problem je ulica. Mnogo je loše stanje i ne znam. Stvarno je loše stanje. Nemamo izgleda. Pa vidi se, ogledajte. Evo gde smo sami betonirali da možda ulazimo u... Ova glavna, tuk tam. Pa glavna jeste, ovaj krak nas kopaše za vodu i ne znam da šiše. Vi koji ste broj Dobrodolska, kako to ide? 170. Ovo je tamo dole, vidio sam 193. Ma da, ali ide... A vi ste 175. Na Unovi, samo jedno slovo fali. Pa da. Pa nismo po Unovi, nego na Unovi. Na Unovi, da. Za mene. Dobro. Dobrodolci, živjeli, a i vi ste Dobrodolko? Ne, ja sam Gostušanka. A? Ja sam iz Gostušu. Imaš svetlo. Iz Gostušu? Iz Kameno selo, da. Da. A, pa gde je nađo ste u Gostušu? Gde sam bil? Ono blizu smo. Alo? Čekaj. Pa ja sam bil. Ali sa auto. Gde nađe gospođu u Gostušu, Amano? Tu. Ljubav ne znam za granicu. Ne znam za granicu.